Da li je Marija majka Božja? Odgovor iz Svetog pisma. Nije. Sveto pismo ne kaže da je Marija majka Božja, niti da hrišćani treba da joj se klanjaju ili da je obožavaju. U fusnoti piše: neke verske denominacije uče da je Marija majka Božja. Na nju se ukazuje kao na kraljicu nebesa ili Teotokos, što na grčkom znači Bogorodica. Kraj fusnote. Razmotrite sljedeće. Marija nikada nije tvrdila da je majka Božja. Sveto pismo kaže da je ona rodila Božjeg sina, a ne samog Boga. Isus Hrist nikada nije rekao da je Marija majka Božja ili da zaslužuje posebnu čast. Zapravo, kada je jedna žena uzvisila Mariju rekavši joj da je srećna što je njegova majka, Isus ju je ispravio rečima: ne, nego srećni su oni koji slušaju Božju reč i drže je. Luka 11:27 i 28. Termini majka Božja i Teotokos, to jest Bogorodica, ne nalaze se u Svetom pismu. Izraz kraljica nebesa nalazi se u Svetom pismu, ali se ne odnosi na Mariju, nego na lažnu boginju kojoj su služili neverni Izraelci. Kraljica nebesa je verovatno predstavljala vavilonsku boginju Ištar, to jest Astartu,